Čekam u senci jednog starog duda da mesec zađe iskrivena tamom po uskoj stazi što kroz noć krivuda da siđeš k meni čežnjivom i samom. Čekam, alenjo, prolaze minuti i sati biju na tornju daleko. Već zora sviće, glede mlečni puti, a ja još čekam i večno bih čekao. O šta je to što mene veže sada za jednu put, za jedan oblik tela, i što mi duša zatreperi cela i sva nemoćna izdiše i pada kad me se takne jedna ruka bela. I sav zanesen pred čudesnim sjajem lepote tvoje, slab bez jednog daha, kao da svakog časa život dajem, prilazim tebi pun pobožnog straha. Posrćem, klecam, dokle me privlače ko provalija tamna i duboka, i dok se strasnim prelivima mrače tvoja dva crna neumitna oka.